epidemiolog Dana. Nadam se da ste dobro i da ste raspoloženi. Evo nas trenutno, ljudi moji, da zatvorim jedan prozor, možda se slabo čujemo. Zatvorit ću i ovaj, malo ću otvoriti samo. Nek ulazi zrak, pošto kamion nema klime. Evo, napokon smo uzeli kamion. Lagano idemo prema Bosni, trenutno se nalazimo na autoputu A9. Idemo Nürnberg, Ingolstadt, München, Salzburg i dole lagano Salzburg. Bila Ljubljana, Zagreb, Gradiška, Banja Luka, Sarajevo. Pičimo, eto, rekao sam vam putanju kretanja. Malo se ljulja, izvinjavam se, ne valja nosač, ali šta se može, nek se malo ljulja, nema veze. Navodno je bio neki sudar na putu, sad ne znam u kojoj relaciji je bio. U stvari nešto je bilo veliko, ima helikopter policija, jer ako je bio na ovoj strani, vjerovatno ćemo zaglaviti, ako nije, dobro jest. Iskreno volio bi da nije na mojoj strani, da prođem fino, glatno, bez problema. Lagano smo tempirali 87 km na sat, idemo. Ljulja se, majke, drage, to je Jermin, ja ne ja vesel da se ljulja. Uglavnom smo eto uspjeli završiti, bio sam se prepuo, ljudi moji, da neću završiti. Izbacio sam šmigava, čovjek je odšao odmah lijevo i ovaj drugi odšao lijevo. Znači, Njemačka je obećana zemlja. Izvidjavam se što me nije bilo. Bio sam sa kolegom koji neće da se snima. Nema veze, da nisam ja htio da snimam ništa. Evo, lagano, sad uzeo sam kamion i rekao da vam se javi malo. Što me nije bilo, eto, dugo. Samo da se vamo sad prestrojimo, zaoči se ovaj kamion, šmigavac lagano desno. Možemo nastaviti. Ovaj kamion, ljudi, ne znam koje godište nisam gledao, ali je 136.000 prešao samo. Kamion je vrhunski, vjerujte. Znači, nema lufta u volanu, ima ovaj automatsku kočicu, što je jako dobro kad idete nizbrdo. Ja sam atempirao 87, on čim dođe 88, čim hoće da prebaci 89, odmah automatski koči, što je jako dobra stvar, ne morate se matetirati, razmišljati, hoćete voziti preko 90, nećete, znači kamion sam koči, to je super. Nema neke opreme, ništa, evo, kaseta Michael Jackson, sad sam je slušao malo prije. Znači, kastofon starinski, tahograf je nov, ali nisam bacio kartu, stavio sam na auto. Jer kad vozite uvoz, napravio sam ovdje ovaj listić, moje ime i prezime, to zabilježio kad sam krenuo, vozit ću regulu, ali na ovu traku. Svako stajanje ću upisati. Svako stajanje ću upisati, pauza toliko, sve se piše. Ako vas zaustavi policija, da ste regularni, možete vi voziti sad, uban ja, 10 sati, ali ne do Bog da vas neko zaustavi, pa onda možda problem, možda nije. Evo vidite, nizbrdo ide, on 88 i koč, ljepota. Ljepota, ne morate razmišljati, prst, uho, tempomat, 6 brzina je, nije automatika, ali nema veze. Ne vidim, baš nisam obraćao pažnju. Sad ću vam reći, 7,5 tona je kamion. Meni samo čepo piše koje je. Vidim, napravili saobraćaj na moje ime. Čujem, sad moje ime i prezime, gledaj to. Šaran, Čamer, Tome, Menteša, sve adresa, sve ima. Mama, zama, dizel, gdje ovdje, ha, 880, TGL 880, eto,
to vam je taj kamion, mali 7,5 tona nosivosti kamiona. Da ostavimo ove papire jer treba nam sve. Evo kolega nas prestiši, on ide 90. Evo ga TGX 18500 konja, ooo, dobar mančura, dobar. Neko vidi lagano, prestiće nas, mi ćemo našu vožnju voziti. Nadam se da se čujemo da bi pozora, pošto kamion nema klime, velika šteta, ali nema veze. Bjelorus je u pitanju, prestiže nas Bjelorus, nek ide, evo blizu ćemo da se može uključiti, tako je, da budete kulturni. Sad ćemo biti kulturan pa će izbaciti lijevi, desni špigavac, evo radio i to. I eto, šta je tu je? Pitate me za majice ljudi, odmah da vam kažem, trenutno nema majica, jer tražim jednu, onaj, kako se zove, ovu štampariju koja će mi raditi majice, pa da direkt kod njih naručujete, naravno, ako bude htio, to kad bude, ja ću objaviti u videu. Biće majice na ovaj fazon opet, biće majice šalim se.com. Samo miške će biti i biće samo pozitiva majice, znači, biće samo miške, ne znam, će biti onaj logo, ne znam jeste vidjeli te majice. Ali kad budu majice u opticaju, naravno bit će i kačkete, pravit će kačkete. Ali to kad nađem, znači kuću, pa ću vam to reći kome ćete se obratiti za te stvari. Ako ima neko da gleda, nek se javi meni pa da se dogovorimo, eto, i za cijenu, i za sve. Ne želim ja nikako tu nešto veliko. Nije veliko, nego neku zaradu, ja to eto. Samo da se ima, da se širi kanal, malo reklame i to je to. Ne znam više ljudi, maj šta da vam pričam, imam neki pozdrava da pozdravim, ali nisam napisao papi, nema veze, nisam vas zaboravio, pozdravit ću vas. I evo lagano, evo malo, rekao sam da sam na devici, da sam uzeo kamion i to smo dobro uspjeli da uzmemo kamion. Preko neke auto kuća, tamo šeme, relacije, ko će znati. Nešto radi ove korone je bilo upitno da li ćemo ikak uzeti kamion. Kad smo došli s sinoć, ja i ovaj kolega, odmah smo dobili papire. Međutim, ovaj čovjek što nam je dao papire, rekao je da trebamo termin utražiti za ove col table. On kaže da je on predao za nešto, bla bla, tamo vamo, nemam ja pojma. Nismo ga sve ni pofatali, malo kolega bolje pričao njemački, ali nije on to dobro pofato. Međutim, srećan, ovaj čovjek što je kupio kamion, imao je čovjeka vamo gore. Pa je čovjek preko svojih ti neki Rusa, Rusu u pitanju, preko njih smo završili. Trebalo sam po pravu, trebalo sam spavat danas, danas sam trebalo spavat, brat papire, pa sutra tek da budu papiri. Trebao sam u jednom hotelu spavat, ali sreća, pa su ljudi rekli da će danas završiti do 4 sata. Ja sam papire dobio u pola 3. Ili je 15 okre, tu je negdje nebitno, uglavnom. Dobili smo papire, sol table, sve. Stavio sam sol table i gas, ljudi moji, znači, gasić. Skanđa je tu, ide lagano. Nije žrba, ja lagano vozim ljudi, valjno. I eto, Poljak. Ja lagano vozim, ne žurim se, nigdje sutra idem dole na Carinu, na Obrežje ili van Bregana, to je između Slovenije i Hrvatske. Izvinjavam se. Sutra dole radim izvozne papire za ovaj kamion. I gaz, Gradiška, radimo provozi, bježimo u kući.
znači ništa nije komplikovano, ništa nije, ali neću vam o tom pričati. To vam isto kada radite veze, papire, sve isto, ponesete papire što u nisam napravio CMR, onda bi to ću dole praviti CMR, on će mi napraviti dole, na obrežju CMR. Ja svakako i nemam CMR ovdje. Tako da će mi on dole napraviti, to će reći. I eto ljudi moji, sad ja moram ovo prestići, jer ide sporije. Se vidimo u drugom videu, do tada, veliki pozdrav i čao!